Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo nekoliko zanimljivih trigonometrijskih izraza. Prvi je da nađemo koliko je tangens od 44 stepeni puta kotangens od 44 stepeni. E sad, šta je nama tangens ugla alfa? Tangens alfa je zapravo sinus alfa kroz kosinus alfa. Dakle, ja mogu ovo tangens od 44 stepena da napišem kao sinus od 44 stepena kroz kosinus od 44 stepena puta. A šta je nama kotangens alfa? Kotangens ugla alfa je obrnuto kosinus alfa kroz sinus alfa. Potrebno je da znate ove dve formule, uvek jako često se koristi i primenju. Znači, kotangens od 44 stepena će biti kosinus od 44 stepeni kroz sinus od 44 stepeni. To je sada dalje jednako. Možemo skratimo sinus od 44 stepeni i sinus od 44 stepeni sa sinus od 44 stepeni i dobijemo gore 1, dole 1. To isto uradimo i sa kosinusima, skratimo i dobijemo da je to sad jednako razlomku 1 jednina puta 1 jednina, a to je zapravo 1. Ovaj zadatak smo mogli još lakše da uradimo koristeći formulu, odnosno identitet, da ako imamo tangens nekog ugla i množimo sa kotangensom isto takvog ugla, da se dobije jedinica. Možete i da koristite ovu formulu, ponekad se javi po zadacima. Ajmo da uradimo sada sledeći zadatak. Kaže koliko je 50 puta sinus od 750 stepeni. E sad, mi kada nacrtamo trigonometrijski krug, taj naš krug, on ide od 0 do 360 stepeni. Dakle, ovde on kreće, tu je 0 stepeni i kada okrenemo ceo jedan krug i kad se vratimo u tu istu tačku, u nulu, obišli smo ceo krug, prešli smo 360 stepeni. Mi možemo taj krug da okrenemo još jednom i na tih 360 stepeni možemo da dodamo još 360 stepeni. To je već 720 stepeni. Dakle, mi možemo puno puta da napravimo krug i da se opet vratimo na početak, u ovu početnu tačku gde je 0 stepeni, odnosno 360 stepeni, odnosno 720. I kako onda možemo da dobijemo 750 stepeni? Pa dva puta okrenemo krug od po 360 stepeni, to je već 720 stepeni. I koliko nam fali do 750? Do 750 stepeni nam fali još 30 stepeni. Drugim rečima, kad se mi vratimo u ovu tačku nakon što smo obišli dva kruga, onda samo napravimo jedan put mali od 30 stepeni. I dakle, dođemo u ovu tačku. Dakle, sinus od 750 stepeni je isto kao da smo napravili dva kruga od po 360 stepeni i dodali 30 stepeni. I bukvalno taj sinus od 750 stepeni je, s obzirom da dva puta kad smo prelazili krug, vratili smo se istu tačku nulu, dakle taj sinus od 750 stepeni je zapravo sinus od 30 stepeni. Znači to je dalje jednako 50 puta sinus od 30 stepeni. Čemu je to dalje jednako? To je dalje jednako 50 puta, uzmemo, bacimo pogled na tablicu trigonometrijskih funkcija. Šta nam kazuje ta tablica? Šta nam kazuje kolika je vrednost za sinus od 30 stepeni? Tablica će nam pokazati da je vrednost sinusa od 30 stepeni jednaka jednoj polovini. Dakle, ostaje nam da uradimo zadatak tako što 50 pomnožimo sa jednom polovinom, odnosno to je 50 kroz 1 puta jedna polovina, možemo skratimo 52 sa 2, dole će ostati 1, gore 25 i dobijamo da je rešenje ovog izraza broj 25. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!